Volimo kada ona dođe iz prostog razloga što je uvek zanimljivo sa njom i što uvek, eto, kao i vi, tako i Robert i ja saznamo neke detalje o nama samima. Kako to sve zvezde, jeli, umeju da postave tu neku situaciju, šta je glavni i šta nije glavni znak, podznak ili sve ostalo kako stoje planete, upravo ona o tome govori. Tako je. U ovom trenutku je aktuelni horoskopski znak strelac, šta to podrazumeva, sa kojim se znacima slaže, da li je to možda jak, energičan ili nije, reći nam Svetlana Stojanović, astrolog, malo detaljnije o ovome. Svetlana, dobrodošla u sedmi Zdravo dan. i dobrodošla. Zdravo, bolje Ja vas moram našla. kao strelac da reagujem na ovo da li je energičan ili nije Verovatno energičan. jeste. Pa dovoljno poznaješ i cecu i mene Tako je. da bi Obzirom da znao spada u odgovor. grupu vatrenih znakova, znači da jeste energičan. Samo kad pravimo tu podelu ovan, lav i strelac, znači tu grupu vatre, moram da napomenem da je strelac kao treći u nizu, da je najsmireniji. Ali zbog toga on ima druge kvalitete, recimo najbolji je diplomata. Ovan krene naglo, odjednom, sad, odmah, sad ili nikad. Lav krene zbog ega. Opet mu je važno, Spektakularno. vrlo spektakularno i vrlo mu je važan taj pristup koji on ostavlja na druge ljude. Ima tu jednu crtu glumačku, vrlo izraženu i umetničku, dok strelac, on naravno da zacrta cilj, što predstavlja u stvari strela, i ono, kentaur, pola čovek, pola konj. Ima i on dovoljno energije za sve, za mnoge stvari, ali ipak njemu je važan diplomatija, kao diplomatija. Mnogo toga kaže sve, ali povredi druge ljude jedino onda ako se stvarno oseti ugroženim i ako smatra da jedino njegova reč može da dovede da dovede do nekog vida pobede. Inače, generalno gledano, to je znak najiskreniji u zodijaku. Kad kažem najiskreniji, to nekad nije pohvala. Uopšte. Da sve kaže otvoreno, pa Ma sad on kome kaže, se pa šta sad ko živ dopada. ko mrtav, Tako je, ali da otvoreno priča. vrlo često sa zrelim godinama, posle 30. godine, ta strelčeva potreba za iskrenošću ne jenjava nikako, postaje možda još izraženija, ali on je već zrela ličnost, pa samim tim zna da je istina vrlo osetljiva, da istina ima dva kraja, da može nekog da povredi ili da povredi samoga sebe, pa onda ume uz pomoć tog svog diplomatskog takta ume nekada prećuti, što ne znači da nije rekao istinu, već jednostavno smatra da nije pravi momenat. Kad je pravi momenat i generalno svi oni koji žele da saznaju istinu, najbolje je da se obrate strelcu. A nije li to možda i preako onda kada naiđe taj momenat pa se sve i svašta skupi i direkt se Da sazna? možda bude kasno Pa ako nisu neki jeste, upozoreni na naravno. To baš i nije dobro. Pa da. Među novinarima je recimo puno strelaca. I u svetu filozofije je puno strelaca, jer strelac je na prvom mestu filozof. On možda nekad ne vidi način na koji problem treba da se reši, ali zna da prepozna problem i zna da će doći vreme, sazrelo vreme da se problem reši. I onda on je u stanju na neki svoj filozofski način godinama da se muči oko jednog istog pitanja, gde bi ga drugi ljudi osporavali, recimo, i rekli da je to gubljenje vremena. Međutim, on zna da pravo vreme dolazi. Kada pričamo o tome, on zna. Onda moram da napomenem da to kažem iz prostog razloga što strelac vlada devetim poljem zodijaka. Deveto polje pokazuje filozofiju, religiju, moral, sve Duhovnost. više sfere života, duhovnost. Ne, neke ozbiljnije tako Naravno, sfere koje su. duhovnost na prvom mestu i taj filozofski stav prema životu. Između ostalog, duga putovanja, kontakte sa širinama, putovanjem I u što se svakom mogućem edukacije tiče, i pogledu, što da, se znači jedan avanturizma tiče, širok duh da to kažem. generalno. I strelac je nekad vrlo često u običnim komunikacijama gubi, uslovno rečeno, kada govori sa drugim ljudima i onda drugi ljudi, ukoliko ga ne poznaju dobro ili ukoliko ne poznaju dobro temu o kojoj strelac na široko govori, jednostavno se može steći utisak da strelac ne zna o čemu priča. Jer ima haotične misli, ali te haotične misli proizilaze iz
potrebe da puno toga kaže odjednom u isti mah, da sve informacije koje su mi u glavi, da jednostavno istog momenta izađu na svetlost dana. Ali u svakom slučaju, strelac ako ima dobre pozicije, sunce ako ima dobre pozicije sa njegovim drugim natalnim kartama, nailazimo na osobu koja može apsolutno sve, koja je jako humana i koja vrlo često je viđena u nekim humanitarnim organizacijama i slično. Naglašavam tu humanost zato što strelcu novac ne predstavlja mnogo, za razliku od recimo zemljanih znakova, za razliku od device ili bika još bolje. Novac njima ne predstavlja mnogo, njima je novac kao sredstvo za preživljavanje jednostavno i sredstvo da bi oni sebi mogli da kupe recimo neku dobru knjigu ili da otputuju u tom nekom segmentu života. Da, kreativni su možda po trošenju novca, to je ali nikako ne da bi oni sticali bogatstvo i da bi se tim bogatstvom kitili. Strelac smatra da je bogat, ali to bogatstvo je ono što on nosi u sebi. Da, to neko tu im je najsličnija tako, vodolija. Nije ono klasično materijalno da, što tu im je najsličnija noni. Vodolija. Što se neke umjetničke strane tiče i kreativnosti, gde je tu strelac? On je na samom vrhu, ali pitanje je koliko će sebe dati u tome. Ima puno umetnika sa suncem u strelcu ili podznakom u strelcu gde je izražen strelac u horoskopu. Onog momenta kada se strelac fokusira na jednu oblast, onda tu postaje prepoznatljiv i vrlo uspešan. Problem može nastati kad strelac hoće puno toga, pa onda prosto počne da izučava razne grane. Što umetnosti, što filozofije, nebitno koja tema je u pitanju i koja oblast, on počne od svega, zagrebe u sve i onda jednostavno prosto nema vremena i postoji mogućnost da neke stvari ne privede kraju. Ili možda shvati da za nešto nije baš da se uklapa dobro? Ili da, ali on dok shvati to prođu godine. Da, ali Robert, ja konkretno poznajemo jednu osobu u znaku strelca koja je krenula sa jednom vrstom umetnosti i nikako da stane, nego ne spava. Što se te umetnosti samo radi, tiče. Radi, to je. Samo radi i oplemenjuje taj neki prostor koji ima. Koliko je strelcu bitan prostor, životni prostor? Da, kuća i što već. Vrlo malo. Oni strelčevi, recimo, koji imaju podznak, recimo, vaga, devica, vrlo često im se može naći suncu u četvrtom polju i Merkur u četvrtom polju. Onda to predstavlja osobe kojima je važan dom porodica. Naravno, važno je svima, ali njima je porodica, mesto stanovanja im je važno da bi oni se tu osjećali dobro. Generalno znači, njima baza. Uvek neophodno, oni su putnici, strelac je putnik. I neophodno mu je da ima luku gde bi se vratio i luku gde je smiren i gde su ljudi koji on voli i koji vole njega. Ali strelac ako ima poznaku devici, vagi recimo i ako je tako sunce i Merkur ako su negde blizu četvrtog polja, naravno da to pokazuje osobu koja puno vremena provodi kod kuće, koja radi kod kuće. Osjeća se sasvim prijatno kod kuće i onda tu već nailazimo na tipove, one tipove strelčeva koji vrlo često sede kod kuće. Radije prijatelji dolaze kod njih nego oni da idu kod svojih prijatelja. Eto, Merkuru, da, to je Merkur u četvrtom polju. Pa za strelčeve, da. Sa tom kombinacijom. Ali generalno, ko ima sunce i Merkur u četvrtom polju, to su osobe koje puno vremena provode kući i kojima je kuća žiža interesovanja. Tako da imamo strelčeve koji baš vole kuću. Da, što se aktivnosti, što sportskih, što uopšte društvenih tiče, gde se tu nalazi strelac? Kako se oni snalaze? Takođe na vrhu, jer sve što se tiče sporta i te fizičke aktivnosti njima jako prija. Imamo dve strelčeve, možemo podeliti u dve grupe. Jedna grupa deluje dosta pasivno. U prvoj grupi nailazimo na ljude potpuno pasivne koji malo govore i deluju potpuno nezainteresovano. Znači da je njima negde sunce u njihovom natalnom horoskopu, recimo, blokirano, uslovno rečeno, nekom sporijom planetom s jedne strane, ali čak i te osobe imaju moment kada pokažu ono svoje pravo strelačko lice kad krenu u akciju i kad se
pokaže taj temperament. Da ga se tačno vidi kako ide i da, šta da se radi. Da, i kod njih se vidi. Ali generalno strelčevi su jako, jako dobri sportisti. Uh-huh. I oni su celog života u sportu. Ako ništa drugo, oni svakodnevno trče. I ta fizička aktivnost im je neophodna jer oni uz pomoć te svoje fizičke aktivnosti u stvari jačaju i svoj duh i onda su aktivniji u tom nekom duhovnom pogledu. Da, tako pogledu. Nekako jače idu kroz život. Da, i da. Celog života. Da. To su oni stariji ljudi recimo koje vidimo na maratonu ili uz reku kako trče. Ogromne su šanse da imaju jako izraženog strelca u horoskopu. Ali ono što je takođe bitno da se naglasi da u razgovoru sa tobom, kada govorimo o znacima, govorimo globalno, znači sveobuhvatno da, o znaku, je sada specifično za svakog od nas kao osobu ponaosob jeste i to određivanje datum, natalna karta u stvari, datum da, rođenja, godina. Da, to je mapa godina, neba, to je mapa neba, da. Naravno, i podznak koji je uz taj glavni znak koji opisuje našu ličnost. Da. I naravno, kažem, natalna pozicija, karta je ono što je... Pozicija meseca, pozicija Venere. Recimo, strelčevi, oni imaju Veneru ili u strelcu ili u škorpionu ili u jarcu. Pa su mm-hmm. oni emotivno potpuno drugačiji. Drugačije pokazuju ljubav. Recimo, strelac koji ima Veneru u strelcu, on je veliki avanturista i prosto nije osoba koja se vezuje. Dok nasuprot tome, onaj strelac koji ima Veneru u jarcu, on se slabije zaljubljuje, nije mu kad je ljubav u pitanju, nisu mu avanture na prvom mestu. Znači se to ima svoje... Naravno, nisu mu avanture na prvom mestu, nego je neko ko se teško zaljubljuje, neko kome se mali broj ljudi zaista sviđa da bi se oni... I generalno ali kad se zaljubi, teško, onda tu nema, to dugo tako, traje. Nema mrdanja. To dugo traje. To je dobro. Uh-huh. Eto, to su te neke varijante. Koje su to mane strelaca? Šta nije dobro? Ako sve njihove vrline oni mogu pretvoriti u svoje mane ukoliko nisu obazrivi. Iskrenost na prvom mestu. To su osobe koje moraju vremenom učiti tajming. Kad, uh-huh. kako. Vrlo često se strelac izleti nekom rečenicom. Ta rečenica jeste istinita, ali je rečena u vrlo pogrešnom momentu. Da, može se protumači drugačije. Da. Ta iskrenost može im biti mana i vrlina, to je na prvom mestu. I ta jedna doza neodgovornosti, odnosno ljudi strelčeve vrlo često doživljavaju kao neodgovorne osobe, što donekle i jeste tačno jer strelac ima višak interesovanja, višak energije i onda jednostavno ne stigne sve što je obećao da istera do kraja. Do kraja. Znači, mora raditi na tome. Ukoliko se usred sredi, fokusira na jednu oblast, naravno da će biti odgovoran. Ali kako vreme prolazi, kako strelac dublje ulazi u godine, postaje sve profesionalniji. Pa sada to je jednim delom i zbog toga što to je sad direktivni horoskop, jedan stepen, jedna godina, pa oni posle 30. godine postaju drugačiji u onom smislu. Pre 30. 40. u zavisnosti od pozicije sunca, sunce im jedan stepen, jedna godina pređe u susedni znak, znak jarce i eto nam ambicije i eto nam poslovne odgovornosti. I tu se možda nešto i malo da. Menja. To je. Da. Znači vremenom strelac dobija neke primese jarca. Uh-huh. Da ne odustanemo mi od naše tradicije konstantno kada nam srca dođe. Da ostaje da za kraj našeg današnjeg razgovora prođemo sve znake zajedno sa strelcem kako se slažu ili odnose ili ne. E, da, ono što sam zaboravila za strelce da kažem, a jako je važno, aha. to je njihov optimizam. To im je možda najveća karakteristika, najznačajnija. Strelac je najzabavniji znak zodijaka. U nekoj gužvi masi ljudi, ako vidimo jednu osobu koja stalno priča viceve i zasmejava druge ljude, možda, naravno da je strelac. Ili ima poznak strelac, jako izraženog strelca. Da. Evo tu imamo neke strelac, prisutne. Da, strelac je uvek... Sad za trenutno okružen strelcima, dakle, pa to ima neki koji se ističu. Da. Strelac je uvek nasmejan i nikad nije zlopamtilo. Da. A kada govori, kad s kakvim se onda ljudima druži, naravno da je njemu vatreni znaci da mu prijaju zbog temperamenta, da. Ali mu prija znak blizanaca zato što je to suprotan znak, znak u opoziciji. Mm-hmm. Imamo puno bračnih drugova, strelac blizanac. Evo i najpoznatiji primjer, Brad Pitt i njegova Angelina Jolie. Mm-hmm. Eto, da, ona da. Je blizanac, on strelac. Da, tipični znači, primjeri za... Da, to su eto, tipični primjeri koji su meni sad pali na pamet. Ali
Generalno sa strelce vam nikad neće biti dosadno. Nekad može da preteru u nekoj svojoj priči, nekim svojim filozofskim stavovima, pogledima na svet, kroz primere i tako dalje. Religiozne stvari. Znači, ali u svakom slučaju reći će vam uvek ono što je generalno spada u istinu. Sad, prihvatili mi to ili ne, to je već jedna druga priča. Kada pričamo o zdravlju, strelac je dobrog zdravlja, zbog kentaura, ali ono o čemu mora voditi računa, to je način ishrane, jer strelac je znak koji jede trčeći u hodu, gutujući velike zaloge i mora voditi računa o tome. Ne znam sad drugo šta vas zanima. Kako se slaže sa drugim znacima? Pa sa vazdušnim, sa vatrenim se slaže najbolje. A disharmonična mu je zemlja i voda, ali opet napominjem, ukoliko postoje partneri, dugogodišnji partneri, bračni drugovi koji se gde imaju jednu idealnu vezu, gde je kombinacija vatra-voda, pokazalo se kao dobro jer su im uporedni horoskopi dobri, pozicija svetala u horoskopu, međusobnom horoskopu je dobra. Robert i ja definitivno potvrđujemo jednu dobru partnersku kombinaciju jer on je vodeni tisirak. Ja sam voda, ona je totalno drugačije. Dobri uporedni horoskopi su u stvari najmerodavniji da pokažu stvari. I to uporedni horoskop vam neće reći bit ćete srećni do kraja života. Toga u životu nema. Da, tako dugoročno je malo teže. Ali može, na osnovu uporednog horoskopa se može reći za ovu vezu se vredi boriti. Ili ovoj vezi treba pružiti šansu. Kao savjet neki koji se... Odlično, Ana, hvala pa ćemo se vidjeti ponovno. Hvala ti, vidimo se uskoro. Hvala i vama.